Naš poznati pisac, erudita, prevodilac sa starogrčkog jezika i muzički kritičar za klasičnu muziku Aleksandar Gatelica ima iza sebe izuzetno bogat opus. Od 1993. kada se pojavio na književnoj sceni, objavio je 11 knjiga, a za roman Veliki rat sa tematikom iz Prvog svjetskog rata dobio je prestižnu Ninovu nagradu za najbolji domaći roman u 2012. Pored toga ima iza sebe nagrade Miloš Crnjanski, Ivo Andrić, Stevan Sremac, Meša Selimović i druga književna priznanja. Naličja, Vek, Dnevnik poraženih Neymara ili recimo Beograd za strance samo su neki od naslova njegovih romana i zbirki pripovedaka. Autor je i nekoliko knjiga o klasičnoj muzici i muzičarima. Kao prevodilac prvi je preveo 3 Euripidove i jednu Sofoklovu tragediju na srpski jezik, kao i poeziju nekih manje prevođenih antičkih grčkih pesnika. Dramatizovao je nekoliko romana i bio angažovan u Teatru Madlenijanum u Zemunu. Pisao je muzičke kritike za Glas javnosti i Večernje novosti, a izvesno vreme bio je urednik kulture Radio Televizije Srbije. Bio je angažovan i u drugim medijima i književnim udruženjima i ustanovama. U novije vreme upravitelj je Fondacije Narodne biblioteke Srbije. Iako neke njegove priče govore o Beogradu, Gatelica je ovoga puta želeo da priča o sasvim ličnom Beogradu svog detinjstva, a njegova priča počinje na Zvezdari, na mestu gde se spajaju Cvijićeva i ulica Dimitrija Tucovića. Ovo je podvožnjak koji deli Cvijićevu ulicu od Dimitrija Tucovića. Naime, Dimitrija Tucovića počinje od bukvalno podvožnjaka i kako sam ja odrastao u ulici Dimitrija Tucovića, na neki način ovo je početak mog dečijeg kraja. Ja se naime nisam baš bukvalno rodio, odnosno nisam me bukvalno po rođenju doveli u ovu ulicu. Ja sam jedno veoma kratko vreme proveo u Smederevu gde je moja majka radila. Međutim, ja se Smederevo uopšte ne sećam, budući da je moj otac preko železnice dobio stan u broju 24 Dimitrija Tucovića kad sam ja imao svega 2 godine. Tako da sam ja praktično kao veoma mali dečak došao u Dimitrija Tucovića i jedino čega se u životu najranije sećam je upravo ovaj kraj ovde. Prošetali smo i do solitera u Dimitrija Tucovića 24, gde je nekada Aleksandar živeo na 14. poslednjem spratu u stanu 101. Soliter je verovatno sagrađen baš sredinom 60-ih, kada se i porodica Gatelica tu doselila. Aleksandar je uvek sentimentalan kada ga put tu nanese, jer se u njemu probude mnoga gorko-slatka sećanja na detinjstvo. Ovde su bile svuda ploče koje nisu ovako izgledale razlokano kao sada, a između ploča nalazio se bitumen kojim su one bile hidroizolovane. I neka deca, ne mi, nama je to bilo najstrože zabranjeno, su leti taj bitumen kidali i žvakali kao žvaku jer je bio rastopljen zbog velikih temperatura. Ono što je najvažnije reći, evo ovaj soliter koji sada gledam je soliter u kojem sam ja odrastao. Šta je bilo zanimljivo za ovaj soliter? Bilo je zanimljivo sledeće, da su tada stanovi dobijali preko firmi, odnosno preko udruženja. Polovina stanara u ovom soliteru su stanove, kao i moj otac, dobili preko zajednice Jugoslovenskih železnica, tako se to tada zvalo. Ali drugu polovinu stanova ili manju polovinu stanova dobili su poznate ličnosti preko udruženja filmskih glumaca. E sad, mi smo bili ponosni što živimo u ovom soliteru sa izuzetno mnogo poznatih ličnosti u to vreme. Počet ću ovako od vrha, da tako kažem. Na 12. spratu su živeli Leonid Šejka, slikar, i njegova žena, pesnikinja Marija Čudina. Zatim, na 11. spratu, na jednom drugom delu zgrade, ali na 11. spratu su živeli Vladan Sljepčević, režiser, i njegova žena Stanislava Pešić, tada najčuvenija naša filmska i pozorišna glumica. Pa na 9. spratu je živeo Slobodan Gavrić, glumac. Da ne zaboravim, na 11. spratu je živeo Dragomir Felba, glumac, i njegova ćerka Ivana Felba, koja je nažalost umrla, i moja drugarica iz osnovne škole, iz razreda u osnovnoj školi. Na 9. spratu, dakle, Gavrić. Na 4. spratu je živeo jedan divan glumac, Vladimir Popović, i njegov sin Kolja, koji je isto sa mnom išao u razred. I mi smo bili strašno ponosni na te poznate ljude. Da dodam i to, na 12. spratu je živeo
filozof Jeremić, poznat po tome što se sporio sa kišom oko enciklopedije mrtvih u ono vreme. Ali mi smo bili najviše ponosni na te glumce i mi smo mislili smo nešto posebni zato što živimo od mi tako da kažem obični koji smo dobili stanove preko zajednice Jugoslovenskih železnica, to jest naši roditelji i ovi takozvani neobični. Iako su zvanično u doba komunizma svi bili jednaki, bar po materijalnim mogućnostima, soliter u kome je naš sagovornik živeo pokazivao je baš suprotno. Glumci i druge istaknute ličnosti koje su tu živele imale su i po dvoje kola, dok su njeni takozvani obični stanovnici imali jedna ili nijedna. Ipak, tada je elita ipak imala daleko lepše značenje nego danas. Mi smo bili zaista na neki način smatrali se privilegovanim, što sa tako poznatim ličnostima imamo ovaj priliku da živimo, a bilo je i tužnih stvari. Moram da kažem, taj Gavrić koji je umro, poginuo rano, on je pak vozio, da dodam i to kad već govorim o voznom parku, on je prvo vozio nekakvog Fiata Spidera, koji je tada isto bio neviđeno atraktivan sportski automobil, a onda ga je zamenio za još jednog atraktivnog, ko se sada seća te firme, to je firma NSU, koja je imala automobil Princ. Taj Princ je bio čuveni automobil NSU 1600, valjda tako se zvao, zvali su ga Princ. Taj Princ je bio čuveni automobil po tome što je bio neobično lak, neobično startan, brz i imao je motor pozadi i vrlo laku karoseriju i bio je vrlo nestabilan. Gavrić je poginuo u tom automobilu, inače su ga zvalili Kovčeg na četiri točka. Zato što je bio izuzetno startan, brz, je međutim nestabilan lak. Kasnije su, koliko čujem, u taj automobil stavljali čak i teg na prednju haubu da bi ga koliko toliko učinili stabilnijim. Dakle, jednog dana je naša majka došla i rekla poginuo Gavra. Komšija Gavra poginuo. I posle smo čuli tu celu tužnu priču kako je on vraćao se sa nekog gostovanja pozorišta i da je sleteo neki ambis u tom istom NSU. Tako da bilo je raznih priča, ali smo svi mi imali utisak da smo deo jedne istorije poznatih što smo u neku ruku i bili. Krenuli smo prema nekadašnjoj osnovnoj školi Aleksandra Gatalice baš onim putem kuda je išao kao dete. Nije bilo ni govora da pređe ulicu van pešačkog prelaza, a na putu do škole pažnju mu je privlačila fabrika čarapa Partizanka sa ogromnim dimnjakom koji je dominirao u tom delu Zvezdare. Dimnjak je 90-ih srušen, a zgrada pretvorena u poslovni prostor. Škola srećom još stoji na istom mestu. Iza nas se nalazi škola Ivan Goran Kovačić u kojoj sam ja počeo da učim. Nisam završio celu osnovnu školu, smo se preselili u mom petom razredu, ali sam prva četiri razreda bio u jednom razredu koji je bio, eto tako da kažem, nukleus mog obrazovanja gde sam naučio da pišem. I dalje se sećam imena svoje učiteljice Dušice Milanović. Dušica Milanović je bila stara i starog kova učiteljica. Mi smo je bili poslednja generacija pred penziju. Šta više, ona je trebalo da ode u penziju već u našem drugom razredu osnovne škole, ali je tražila produženje još dve godine da bi završila nas, jer nije htela da ostavi ni jednu generaciju svoje dece. Tako da je nas završila do četvrtog razreda i sa 42 godine službe otišla u penziju. Sa mnom zajedno u razredu od ljudi koji su danas poznati su Đule Van Gogh je sa mnom naučio da piše, naša poznata pravnica i profesorka pravnog fakulteta Svetislava Bulajić, jedan od naših najboljih konstitucionalista, je također sa mnom naučila da piše. Isto tako nesrećna Ivana Felba koja je umrla rano, mlada, jedna ćerka Dragomira Felbe je s nama išla u razred. Tako da sam ja uvek ponosan da ne zaboravim i mog druga sa 13. sprata Nebojšu Milikića koji sada u Rexu radi i koji je konceptualni umetnik od onih koji su, eto tako, da kažem, nešto poznatije ličnosti. Imamo dosta još i onih koji rade u ambasadama i tako, ljudi koji su imaju profesora matematičkog fakulteta kao što je Jovana Kalmarević. Dakle, jedan razred ovako, nismo baš bili kao u šeširu profesora Koste Vujića, ali dosta je poznatih ljudi izašlo iz tog razreda Dušice Milanović.
naš sagovornik dobro pamti koliko je njegova učiteljica insistirala na drugarstvu među svojim đacima. Pomagali su jedni drugima o svemu, dečaci čak morali nekad i da igraju lastiš sa devojčicama, a o nasilju koje je danas, nažalost, mahnita, nije bilo ni govora. Moram da kažem da je čitav razred, pa i ja, eto, mnogo je godina sada prošlo, bio zaljubljen u Svetislavu Bulević. Svetislava Bulević je bila glavna devojčica u razredu, bila je plavokosa, bila je prelepa i sad je takva. I mi smo svi bili zaljubljeni u nju i kad god smo igrali to između dve vatre, i to je bilo takođe čuveno, to se igralo na fizičkom, onda su svi pokušavali da probiju između Svetislave Bulević i one devojčice koja se s njom držala, jer ako bi uspeli da probiju, onda bi se s njom držali za ruku. Pa je to bilo nešto posebno sa Svetislavom se držati pod ruku, pogotovo što se tako neobično zvala Svetislava, ja ne znam ni jednu drugu još Svetislavu kasnije uopšte, retko ime. Ona je stanovala ovde iznad u ovom soliteru iznad škole. I tu smo se često igrali u tom soliteru. Đule Van Gogh je stanovao isto veoma blizu, onda su se preselili i to čak na Medaković je njegov otac dobio. Međutim, pošto je on toliko cenio ovu školu i razred u kojem se nalazio Đule, eto da kažemo, što sam sebe zove Đule, on se Đukić preziva, njega je i njegovog brata otac dovozio svaki dan u školu i vraćao nazad na Medaković, tako da je on završio celu osnovnu školu zapravo tako što ga je otac vozio. Mi smo svi došli u razred Dušica Milanović tako što je, sećam se, Dragomir Felba, bio jedan divan čovek. I strašno je tužno što ih je snašla ta sudbina sa Ivanom kasnije. Ivana je bila njihovo jedino dete i ćerka. Ona je umrla od multiple skleroze, veoma mlada. Dragomir je bio jedan divan čovek. Ivanina majka takođe, koja je, nažalost, ne mogu da se setim ime, koja je bila Dubrovčanka, divna žena. Dragomir je došao kod Nebojšinog oca, kod mog oca, i kod oca Jovane Kalmarević i rekao imamo jednu staru učiteljicu, pošto smo svi mi vršnjaci, hajdemo, ne bi loše bilo da nam deca svi krenu u isti razred, lakše će se raditi zajedno, učiti domaće zadatke i slično, jer će imati iste domaće zadatke. I tako smo mi svo četvoro iz te zgrade u Dimitrija Tucovića 24 krenuli u školu Ivan Goran Kovačić. Dugujem vam priču kako me majka uhvatila da ne prelazim preko ovog pešačkog prelaza, tako što je jednostavno izašla na onu terasu. Ona terasa na vrhu je naša. Izašla je na terasu i stala na ugao terase i videla me da prvi put nisam prešao na ovom pešačkom prelazu i obrao sam zelen bostan i to vrlo, vrlo ozbiljno, pošto je majka tukla varjačom. Za takve stvari je tukla varjačom. I ja sam obrao zelen bostan i to je bio jedan jedini put da nisam prešao onim pešačkim prelazom. Posle toga mi to više nije palo na pamet dokle god sam išao u školu. Ja sam ovde bio do 1974. godine kada je moja majka poginula. Moj otac je ostao sa nas troje dece koji smo bili mali. Ja sam imao 10 godina, moja brata i sestra su imali po 7 godina i otac je odlučio da se spoji sa svojom sestrom koja nije imala dece. I tako smo, oni su odlučili da spoje stanove i tako smo prodali ovaj stan, odnosno tad se to menjalo, nije se prodavalo. Promenili su njen stan na Novom Beogradu i ovaj stan na ovom ćošku Dimitrija Tucovića 24 i ja sam prešao na Novi Beograd i posle se više nisam vratio, naravno, nikad u ovu školu. Kasnije sam, moram da kažem, ocu zamerao što nije našao načina da mi ostanemo u ovoj školi, jer čini mi se da se nisam nikad više tako prihvatio ni u jednom okruženju kao što sam se ovde prihvatio i nikad nisam imao tako dobre drugove i drugarice s kojima sam krenuo da učim, da pišem i da čitam. Bilo mi je jako žao što sam otišao iz ovog kraja i sad mi je vrlo, vrlo sentimentalno kada se u ovaj kraj vraćam. Želeo bih kada ostarim, kada odem u penziju, da možda kupim stan u ovom kraju da imam, ali to je samo neko sanjarenje koje bi me možda psihoanalitičarski vratilo u prošlost.
koja je prošla i koja se eto više ne može vratiti. Ostao sam u kontaktu sa nekoliko drugova. Naš sagovornik obnovio je kontakt sa svojim društvom iz Vezarske osnovne škole, a nedavni susret bio je zanimljiv. To je meni sad bilo tako sentimentalno kad oni pričaju Svetislava Gazpecka, jer su oni zajedno nastavili i gimnaziju sve do fakulteta. Čak su njih dvoje zajedno išli u muzičku školu. I ona ga pecka i kaže, a šta je bilo sa onom vezom, šta je bilo sa ovom vezom, a onda to meni jedna alternativna istorija u kojoj ja nisam učestvovao, a uvek imam taj sentiment jer mislim da je trebalo da učestvujem. Nikad nisam preželio što sam se preselio iz ovog kraja i posle sam zamerao ocu i nisam to razumeo sve dok sam nisam postao roditelj i dok nisam shvatio da on jednostavno nije mogao kao muškarac da istera nas troje same. Zamerao sam mu to, sada mu ne zameram, sada shvatam da on to nije mogao. Moj otac je umro i žalosno je što deca neke stvari shvate mnogo, mnogo kasnije šta su njihovi roditelji mogli, a šta nisu mogli. Ja sam mu jako zamerao što je potražio pomoć tetke na taj način. Tetka je zaista i postala naša majka i ona je to bila do kraja svog života, jer je ona nas odgajila do kraja, do svoje smrti. Tako da ona jeste ostala naša majka i nijednog trenutka nije bilo problematično to što je ona bila naša majka, nego je samo bilo problematično što nas izvadi odavde. Da su barem pokušali da dobiju stan ovde, bilo bi sve drugačije, ali eto nije. Šetajući Aleksandrovim starim krajem, zastali smo i u ulici Laze Dokića, gde se kao dete sankao. Dakle, mi smo izlazili odmah posle doručka. Ovde je bio utrban sneg. Prvo je prolazila nekakva mašina Beograd puta ili kako se to već zvalo tada preduzeće, koja je taj sneg utrbavala. Moram da kažem da je tada bilo mnogo više snega, iako je to potvrda globalnog zagrevanja, onda je to istina. Dakle, najnormalnije je početkom decembra palo oko metar snega i zadržavalo se vrlo često po čitavu zimu, napadavajući još malo, i onda je neka mašina prolazila i taj sneg utabavala, kao što sada rade na planinama. Postavljali su metalne zapreke ovde na početku da ne mogu automobili da uđu. Dole se nalazila mreža. I to je bilo jedno veselje za nas čitav decembar, čitav januar, pa i dobar deo februara kada to počne da se topi. I ova ulica je znala da bude zatvorena i po dva meseca. Nikad se nije otvarala. Kada je zatvore, dok je sneg, bila je za sankanje. I vozi se okolo, radi šta znaš, ali ovom ulicom ne možeš da ideš. Imalo je lakih alternativnih pravaca preko Rooseveltove, koja uzgred bude rečeno, Rooseveltova ulica se tada zvala Grobljanska ulica. Zato što je išla ka Novom groblju. I pošto je išla ka Novom groblju, ne moramo sad možda i tamo da odemo da to snimamo, jer tu sad tamo više nema ničega od toga, imala je dosta tih radnji koji su prodavale pogrebnu opremu. Jer je bila ulica koja je vozila ka groblju, zvala se Grobljanska kad sam ja bio mali. Posle su je prekrstili u Rooseveltovu ulicu, kako se i sada zove. Pa je čak u jednoj radnji gde se sada nalazi AMSJ, bila jedna prodavnica kovčega, onako imali su dva kovčega u izlogu, što je moju majku naročito sablažnjavalo, a i mene moram da kažem. Imali su dva kovčega koji se dobro sećam, ja imam slikovno pamćenje valjda kao pisac. Jedan je bio onako konvencionalni kovčeg, ali sva oba luksuzna moram da kažem. Jedan konvencionalni sa poklopcem koji se otvara u celosti, a jedan koji je moj otac zvao ironično kabriolet, je otvarao samo onaj deo ka grudima i licu. I oni su tu držali ta dva kovčega neprestano. I između ostalog posle bile sveće, pa ne znam, grobljanske. Tako dosta radnje je bilo prilagođeno putu ka groblje, kako da kažem. I mi nismo bili s te strane mnogo srećni što smo u tom kraju dobili, baš s tom grobljanskom. Ali u suštini Grobljanska ulica nije onaj neki, da kažemo, gornji kraj mog, kako ga zovem, dečijeg trnjaka. Glavna je ovaj deo ovde i glavna je ovo, znači, što počinje od Dimitrija Tucovića i što je išlo do škole i malo iznad škole.
Stigli smo i do početka Dalmatinske ulice. Ovo je Dalmatinska ulica, početak Dalmatinske ulice. Ovo je, koliko ja znam, u užem gradskom jezgru jedna od najužih, a najdužih ulica. Ona krivuda i većim delom je jednosmerna, a ide sa ovog mesta sve do Palmotićeve ulice gde se završava. Mnogi ne znaju da je Dalmatinska ulica toliko dugačka. Koliko ja znam, jedina tako dugačka ulica je Šumatovačka, tako dugačka, a uska. Naravno da je bulevar duži, ali on je i širok. Da bude tako uska kao što je Dalmatinska i da ide jednosmerno sve do Palmotićeva, mislim da je to najduža, najuža ulica u Beogradu. Ona počinje sa ovog mesta i mi smo Dalmatinskom ulicom išli uglavnom do takozvane Grobljanske ulice. U Grobljanskoj ulici, ili ti sada ulici Rooseveltovoj, se nalazila mesarnica, nalazio se frizer koji je mene šišao, nalazio se i sad se nalazi roletnar. Šta je bilo zanimljivo? Zanimljivo je bilo za ovu ulicu da postoji ovo. Ovo je nešto što je nas beskrajno veselilo, a bilo nam je zabranjeno da radimo ovo što ću ja sada da uradim, a to je da se popneš ovuda i da ideš ovako. I mi nikako nismo Dalmatinskom ulicom hteli da idemo drugačije nego ovako. E sad, krenite kamerom, ovdje se nalazi nekih 3 metra dubine. I sad probajte da zamislite naše roditelje da nam objasne da ne smemo da idemo ovuda, nego moramo da idemo ovuda kao sav normalan svet, ali kako nekome koji ima 8-9 godina objasniti da ide ovim dosadnim putem, a zabraniti mu da ide ovim zanimljivim putem. Na kraju ove ulice Dalmatinske, naime, nije to njen kraj, ona ide još dobrih nekoliko kilometara do Palmotićeve. Na kraju, tu negde se nalazi kafana Bosanska krajina. I sad se nalazi, mislim se ne zove Bosanska krajina. U nju sam kasnije mnogo puta išao sa Vladanom Sljepčevićem, njegovim sinom Perom, kad sam se već ucelio iz ovog kraja, pošto je Vladan dugo živeo tu na 11. spratu kao samac momak, i on je nas vodio u Bosansku krajinu da ručamo. I sećam se da smo uvek jeli pohovanu šniclu sa bečku šniclu sa pire krompirom. To je bilo poznato i to smo jeli uvek u Bosanskoj krajini. On se kao samac hranio u Bosanskoj krajini i bio je pravi onaj momak samac u to vreme. Moram da kažem nešto o njemu. On je zanimljiva ličnost i kasnije je obeležio moj život. Ja kad sam se odselio odavde, ja sam se vraćao tu u njegov stan. Ja sam se družio sa njegovim sinom koji kasnije postao i moj venčani kum. Mi smo svakog vikenda dolazili kod njega. Vladan Sljepčević je u to vreme bio profesor Fakulteta dramske umetnosti, pa je kasnije bio dekan Fakulteta dramskih umetnosti. I na kraju je izabran za rektora Univerziteta umetnosti i stupio je na dužnost i umro od srca, možda ni mesec dana nije obavljao tu funkciju rektora. Međutim, dugo je bio dekan Fakulteta dramskih umetnosti i znali su ga kao dekana i uopšte biti dekan je jedna visoka funkcija. A osim što je toga što je bio dekan, on je bio omiljeni profesor filmske režije. A znate da je na filmsku režiju izuzetno teško upisati se i dan danas. Dakle, sve reditelje koje danas znate su bili učenici Vladana Sljepčevića. Kada je Vladana bratu Sljepčevića ostavila supruga Stanislava Pešić, ljubav njegovog života, kako veruje naš sagovornik, počela je njegova momačka faza života. Mnoge su poznate beogradske lepotice pale pred njegovim šarmom i lepotom, ali je sve bilo obično kratkog daha. Međutim, za svog sina Peru i njegovog najboljeg druga i danas kuma Aleksandra Gatalicu, uvek je bio tu. On je silne, zgodne žene promenio u to vreme, ali... S njima je bio od ponedeljka do petka. U petak se sve čistilo i sklanjalo i u subotu smo dolazili Pero i ja i to se znalo da subota i nedelja pripada nama i mi smo isključivo s njim bili subotu i nedelju godinama i godinama i uopšte nikad nijedan trag žena u njegovom stanu nismo pronašli. Mnogo, mnogo kasnije kad smo postali momci i kad smo sami išli tamo u nekakve terevenke,
smo pokušavali da ga iznenadimo i iznenađivali smo ga dolaskom u jedan iza ponoći da navodno prespavamo kod njega, namerno da vidimo gde ćemo ga iznenaditi. I uvek smo ga zaticali s drugom ženom. To je bilo, i svaki put je ta žena bila veoma poznata, moram da kažem. Ali to je bilo mnogo kasnije. Kad smo bili deca i kad je on po nas dolazio kolima, Pero je živeo u Molerovoj ulici, a ja sam bio na Novom Beogradu. I on je u subotu sedao u Fiat 1300, isto tada jedan vrlo dobar automobil. On vozio prvo BMW-a, pa Fiat 1300, nikada nije vozio loše automobile. Kupio je Peru u Molerovoj, pa mene na Novom Beogradu i onda smo uvijek imali neki program za tu subotu. Ja sam subotu na nedelju spavao kod njega i u nedelju uveče se sećam da se on sprema da izlazi u klub književnika na večeru. Nas vraća kućama, a on posle ide u klub književnika i počinje taj njegov, da tako kažem, raspusni život za tu nedelju. Od nedelje uveče do petka uveče. I sećam se da se oblači i da je bio strašno zgodan i da je moja tetka bila zaljubljena u njega i da su svi bili zaljubljeni u njega. On je bio strašno zgodan. Bio je jedan od dva najveća srcolomca, tri da kažem, u Beogradu tih godina, negde između 75. i 85. To su zlatnih 10 godina, ovako da kažem, njegovog momačkog života. U nedelju uveče on se oblači, sprema se za klub književnika. Bio je mršav, visok. Uvek je nosio teget odela sa perfektnom kravatom i nosio je prsluke. Priga njega, dekan fakulteta dramskih umetnosti, ide tamo u život, a ja u ponedeljak imam kontrolni za koji nisam ni učio pismeni. Ko mene pita da li ću ja da dobijem keca? On uživa kad bi ja bar živeo kao braca. I uvek sam mislio da treba da živim kao braca. Nikad nisam živeo kao braca, moram da kažem, do dana današnjeg. Nikad nisam živeo kao braca. Mislio sam da je to najlepši život na svetu. I na neki način i jeste bio. On je bio jedna vrlo uticajna osoba kao dekan. Bio je omiljeni profesor, imao je svoje studente. On je kao dekan nastavio da bude i profesor. I imao je te najpoznatije i najlepše žene svoga vremena koje su padale kao mušice na njegovu tu, moram da kažem, nesvakidašnju lepotu. I bio je, negde po stare dane se oženio drugi put, što mu je bila onako, da kažem, prekretnica u životu. A između je spojio, između Staše i druge žene, Kaće je spojio sigurno 15 godina momačkog života, možda i više. 15 sigurno. I u to vreme je bio onako u svojim najboljim kasnim 30. i ranim 40. iskustvo funkcija plus lepota i omiljeni profesor. Tako da, eto, on je ostavio veoma dubokog traga u mom životu i on je, nažalost, umro rano. On je 1989. umro. U 59. godini, jako, jako jedna tužna priča, od srca je umro naglo, iznenada. I moram kazati da mi sve ove godine nedostaje. 2009. smo on i njegov sin i njegov unuk izašli na novo groblje. Postoji parcela u Aleji zaslužnih građana u kojoj je sahranjen Pero Sljepčević, profesor germanistike. Izašli smo s povodom 20-godišnjice i slikali smo se ispred Bosanske krajine gde smo posle toga ručali nas, njegova dva sina i ja kao, mogu da kažem, njegov treći sin i njegov unuk Vladan, koji se zove isto Vladan. Nas četvorica smo ručili u Bosanskoj krajini i negodovali smo što pohovane šnicle, one bečke šnicle, više nisu kao kad smo mi bili deca i kao kad smo išli u Bosansku krajinu sa njim. Aleksandar Gatalica poveo nas i do novobeogradske raskrsnice gde se sreću bulevar Zorana Đinđića i bulevar umetnosti. Tu ničega nije bilo, osim nekoliko zgrada blokova 28 i 29 nekada, čak ni Palata Srbije nije još bila sagrađena. Pesak, trava i topole bili su raj za decu, a na mestu gde je sada Merkator snimio je i svoj dečački film. Evo, došli smo u drugi deo mog života i drugi deo Beograda koji je moj Beograd takođe. Nalazimo se na ovoj maloj raskrsnici preko puta
sadašnjeg Merkatora, moram da kažem da ovde nije bilo ničega osim stare zgrade opštine Novog Beograda koju u daljini vidimo ovde sve do kraja se nalazila peščara i nalazio se nekakav drvored topola, ne znam zašto, i iz te peščare se išlo pravo u opštinu Novi Beograd. I znam da su se službenici opštine Novi Beograd žalili da im strašno mnogo peska unose zvanice, odnosno, šta da kažem, stranke, koje dolaze u opštinu Novi Beograd, su oni presecali ovuda gde bi sad bio Siv 3 i ulazili u zgradu, staru zgradu opštine Novi Beograd, a tu se nalazio pesak. Sa desne strane, gde se takođe ništa nije nalazilo, se nalazilo nešto što bi se moglo zvati nekom niskom makijom, travom, gde smo se mi igrali, Brusa Lija i tamo neke čake nešto pravili i udarali se, kao imitirajući te filmove Brusa Lija, koji je u to vreme bio među nama, decom, veoma popularan. A ovde se dogodila još jedna zanimljiva stvar, meni barem, koju sam hteo da vam ispričam. Vladan Sljepčević, koji je ovde radio, dakle, bio omiljeni profesor i bio dekan ovog fakulteta ovde. Ovaj fakultet je nešto kasnije sazidan, ali takođe polovinom 70-ih. Je hteo da nas zarazi filmom i kupio je kameru Super 8-icu. I imali smo nekakve filmčiće, petominutne, koje on s nama snimao. On je bio samo snimatelj. Nismo hteli da ga unapredimo reditelja nikako, samo je bio snimatelj. I ovde smo hteli da snimamo, a stalni likovi tih malih dramoleta od 5 minuta su bili Nespretni lopovi. Nespretni lopovi smo bili Pero i ja. I u jednoj sceni, mi smo razrađivali scenariju i sve nas je on naučio kako se to radi, knjiga snimanja, sve nas je naučio kao svoje studente, knjiga snimanja, kadrovi, sve. Smo snimali Nespretne lopove, epizodu Nespretne lopovi i Ogrlica. Pero Sljepčević, vaš kolega, će se verovatno setiti te smešne epizode. I posle svakog dana snimanja smo vodili zabeleške šta se dogodilo na tom danu snimanja, vrlo profesionalno, kao što se inače radi na filmu. I u jednoj sceni je trebalo da ja besno bacim ogrlicu ispred sebe i da kadrove, naravno, sve smišljao braca, iako smo ga zvali samo snimatelja, on je, naravno, sve to smišljao kao reditelj. Da ja bacim ogrlicu i da prođem pored kamere kao u trećem čoveku, otprilike, i da odem negde. Dve smo smešne stvari se dogodile. Prvo je što sam ja buljio u kameru. Najstrože zabranjeno je svakom glumcu da gleda u kameru. Onda je pisalo, glumac Saša gleda u kameru, što ne sme da radi. Ali najsmešnije od svega je bilo što sam ja tu ogrlicu, umjesto da bacim ispred svojih nogu, ja sam je bacio ispred bracinih nogu. I onda je on išao kamerom ovako naniže i uhvatio je svoje noge. I onda je u knjizi snimanja pisalo čuveni reditelj i dekan dramskog fakulteta Vladan Sljepčević snimio svoje noge. Što je ono bio stepen krajnjeg amaterizma. Stigli smo i do Novobeogradske osnovne škole Radoje Domanović, gde je naš sagovornik završio više razrede osnovne škole. Iako je i tu bilo lepih trenutaka i druženja, to u njegovoj ličnoj hijerarhiji sećanja nije bilo ni blizu svemu što je doživeo na Zvezdari. Ovo je moja druga osnovna škola u kojoj sam išao od 5. do 8. razreda, škola Radoje Domanović. Nalazimo se dakle na Novom Beogradu. Kad sam se ja doselio u ovu zgradu koja se nalazi iza nas, ovde nije bilo ničega osim ove tri visoke zgrade, škole i ove dve dugačke zgrade. Ova se u žargonu zvala Petica, a njena bliznakinja sa one strane bloka se zvala Šestica. Ja sam bio u broju 123 i krenuo sam u 5. razred ovde u školu Radoje Domanović. Ova škola je i sada, koliko mogu da vidim, u prilično dobrom stanju, ali kad sam ja u nju krenuo 74. godine, ona je tek bila godinu i po dana kako je sazidana. I kao što možete da vidite, ona je sazidana u obliku deteline sa tri lista. Ovo su sve, dakle, listovi. Ima taj treći koji sad ne vidimo odavde.
I učionice nisu bile pravougaone, nego su nekako bile trapezaste. Bile su opremljene najboljim učilima za to vreme. I sećam se da su razne delegacije Ujedinjenih nacija dolazile i drug Tito dolazio da pokazuju ovu najmoderniju školu na Novom Beogradu. I onda sam ja donekle bio ponosan što sam prešao u ovu najmoderniju školu na Novom Beogradu, ali nisam bio, moram da kažem ponovo, srećan što sam izašao iz one škole Ivan Goran Kovačić. I do kraja nisam bio srećan zbog toga. Imao sam i ovde dobre drugove, ali nikad onako kao one što su mi bili u zgradi i s kojima sam bio mnogo, mnogo, mnogo bliži. Aleksandar nas je lagano poveo i do košarkaških terena u dvorištu škole Radoje Domanović. Od svoje 14. do 19. godine profesionalno je trenirao košarku prvo u klubu Blok 28, a onda u Beku i od juniora stigao do kadeta. Dobro pamti i školsku reprezentaciju, turnire u modernoj školskoj sali i letnju ligu na terenima škole Radoje Domanović. Sada gledamo školu Radoje Domanović s jednog drugog kraja i vidimo ovu treću laticu te deteline sa tri lista. Moja učionica se nalazila upravo ovde, gde su ova dva prozora i gledali smo na ovo igralište. To je bilo najtužnije mesto za nas negde od aprila meseca, jer profesori pootvaraju prozore i onda mi ovako tugaljivo gledamo na ove terene gde bi najradije samo igrali košarku, a moramo da slušamo nekakvu biologiju ili nešto ono kad se rasveta onaj april, ono bude po 30 stepeni odmah posle 15. aprila. Tako je i tada bilo. I koliko je ova škola bila moderna, vidimo po ovome. Ovo je fiskulturna sala, a ona je odvojena od škole i ove izbočine koje vidite su zapravo svetlarnici tog hodnika podzemnog koji je vodio ka fiskulturnoj sali. Dosta vremena proveo u toj fiskulturnoj sali, jer smo jedno vreme trenirali ja sam naravno igrao i za tim škole. Na ova dva koša se igrala letnja liga. Blok 28 je igrao letnju ligu i moram da kažem da je između ostalog u tom timu bio i Dejan Savić, sadašnji upravnik Narodnog pozorišta i njegov brat. Stigli smo i na obod bloka 28 i kraj Aleksandrovog dečačkog novobeogradskog sveta, nedaleko od pruge koja tuda prolazi. Iza vas nalaze se zgrade koje smo mi zvali kule. One su postojali kad sam se ja doselio u ovaj blok. A sa moje leve strane, gde se sada nalaze ove fancy predstavništva Arene Sporta, Auto Čačka, Hyundai-a, Gorenje, se nije nalazilo ništa. Naime, bila je jedna zemlja koju su neki vredni ljudi, uglavnom neki vojni penzioneri, obrađivali. Niko im nije dao tu zemlju, niko im nije ni uzimao. Oni su tu sadili spanać, paprike, šargarepu, paštrmak i imali su i svojih bašti, tako zelen za supu, nešto malo šargarepe, paprike. Oni su čak nekim malim kočićima i kanapčićima ograđivali te svoje provizorne imanja, koje su uglavnom bila veoma, veoma mala. Zapravo, svi su oni to, tako da kažem, na nervnoj bazi obrađivali, da bi nešto imali po kući. I recimo da je jedna parcelica nekog ko se samozvano proglasio vlasnikom te parcele bila širine ovog travnjaka, otprilike, a ne duža nego do prvog onog drveta, za jednoga. I onda je tako u tom nizu bilo po desetak takvih parcelica i oni su tu zasađivali, kažem, te neke kulture, paprika, spanać, paradajz i tako. I mi smo, odlazeći ka šinama gde su prolazili vozovi, bili dosta obazrivi i pazili smo da im taj zasad ne gazimo. Pogotovo što je bilo dosta prostora između i nije to sve bilo ni posejano. I radili smo još jednu stvar koja nam je bila najoštrije zabranjena, a to je prilazili pruzi kuda su išli vozovi.
kuda i sada idu vozovi ka severu, znači ka Subotici. A zašto smo to radili? Zato što je u školi bilo veoma moderno razmenjivanje pregaženih malih novčanica od jednog dinara. Šta smo radili? Dođemo do pruge, poređamo dinarčiće i čekamo da lokomotiva prođe i da ih pregazi. I onda kada ih lokomotiva pregazi, onda ih spljošti i napravi ih u nekakvu, kao nekakve oštre, dosta široke diskove na kojima još gde ostane trag jedan dinar SFRJ. I mi smo to razmenjivali i svako ko to nije imao od dečaka, nije bio pravi dečak i nije bio ni za šta, nije vredeo. I onda moram da kažem ono što je i danas opasno, i oni koji to nisu hteli da rade, morali su da rade, jer nisu imali šta da razmenjuju. Ako nisu imali šta da razmenjuju, oni su bili bezvezni dečaci i seka perse. I ne znam kako, da li su to nekakvi pružni radnici mogli da spreče, ali se sećam da nas šestoro, sedmoro ode do pruge i ovako poređa po desetinu tih dinarčića na obe strane tih tračnica i onda čekamo između 10 minuta i pola sata, vozovi su često prolazili, ne uvek putnički, često i ovi teretni, i onda čekamo da ih pregazi i tu sad spustimo se dole sa tog nasipa, pričamo, smejemo se, ne znam šta, čekamo da prođe voz. Kada prođe voz, od tih 10 pronađemo 2, možda 3, jer oni ostali se razbacaju negde, valjda ne uspeju da dođu pod točak lokomotive, nego ih točak gurne. I moram da kažem da je bilo slučajeva, evo sad kao što onaj radnik tamo stoji, tako smo mi stajali na toj pruzi, što je bilo veoma opasno i ne treba raditi kod kuće. Mi smo dole čekali, dešavalo se da taj dinarčić koji postavimo na prugu tako prsne i odleti kada ga gurne težak točak lokomotive da može zaista nekog da ubije ili da mu iskopa oko. Ali mi smo bili dosta udaljeni, mi smo poređili te dinarčiće na prugu i spustimo se skroz dole ispod nasipa i tu negde legnemo na zemlju, brojimo ne znam ni ja šta oblake i čekamo da prođe voz. I kad prođe voz mi samo malo okrenemo se i vidimo da ti dinarčići pršte na sve strane. Pošto smo poređali 7, 8, 10 na svaku, bili smo srećni kada nađemo jedan ili dva spljoštena. Imali smo kategorizaciju koji su bili najbolje spljošteni. Najbolje su spljošteni bili oni koji su bukvalno ostali na šini i koje je taj teški metalni točak lokomotive frontalno pregazio, njih napravio pravilnu pogaču, da tako kažem, metalnu. A lošiji su bili oni koji kliznu u stranu pa budu tako dalje. I onda smo mi razmenjivali i to je vrlo, vrlo opasno bilo u stvari. I moram da kažem da bih danas kao roditelj se zaprepastio da znam da je moje dete tako nešto radilo. Aleksandar Gatalica poveo nas i do Narodne biblioteke Srbije i Vračarskog platoa, ostajući dosledan u nameri da ne govori mnogo o sebi i Beogradu današnjice, već o svojim dečačkim impresijama i sećanjima. Sada hvatamo vezu sa današnjim vremenom. Ovo je firma u kojoj radim danas, Narodna biblioteka Srbije. U vreme kada sam ja bio dete, dakle pre 1973. godine, kada je ova sjajna zgrada sazidana, ovde nije bilo ničeg. Bilo je Vračarski breg, bilo je Poljanče i nalazile su se osnove hrama Svetog Save onako kako ih stariji Beograđani pamte, kako su započeti još pre Drugog svetskog rata pa zastali. Pošto je ovo bio, kao što može da se vidi, jedan prilično veliki prostor, ovde je dolazio cirkus. Cirkus Korona. Ja sam u taj cirkus dolazio vrlo često. Vodila me je mama, vodila me je tetka. Dolazio sam sa bratom i sa sestrom. Ono što je za mene najšokantnije sećanje je sledeće. Malo pre nego što će ova zgrada Narodne biblioteke ovde biti sazidana, ja sam poslednji put došao u cirkus ovde. A zašto je bilo šokantno? Bilo je šokantno za mene zato što me mama povela u cirkus da bi mi odagnala misli
odagnala misli od skore operacije krajnika. I ja sam s njom išao na tu cirkusku predstavu i gledao sam neke kučiće koji preskaču kroz neke obruče i sećam se da sam se strašno smejao. Da sam se strašno smejao tim kučićima, to su neke male pudlice bile. I da onda u sred tog smejanja ja zastanem odjednom i setim se da treba da idem na operaciju krajnika i odjednom sam sebi kažem pa zašto se ja toliko smejem? I onda opet zaboravim tu operaciju i sad nekakvi klovnovi i opet nekakve foke i ja se strašno, strašno smejem i sećam se toga kao da je neki san bio. I ja se strašno smejem i kažem sebi a što se smeješ Saša kad ideš na operaciju krajnika? Kao i mnogi umetnici, i Aleksandar je bio osjetljivo dete, pa je čak i prvo šišanje u starinskom frizeraju u Rooseveltovoj doživeo traumatično, jer je bio ubeđen da će ga sečenje kose boleti. Vađenje krajnika, iako pod anestezijom, bilo je još traumatičnije, pošto je ordinacija ličila na kasapnicu. Međutim, cirkus na Vračarskom platovu, gde danas radi, nekako je ulepšalo sečenje na posljednje dane njegove majke. A mislim i posljednji put uopšte da je cirkus ovde dolazio, sam ja bio u tom cirkusu Korona i gledao te pudlice koje preskaču kroz obruče i smejao se, kako sam se smejao, sećam se kao u nekom snu. I tim klovnovima koji su izlazili sa nekim fokama koji su se gegale i smejao sam se kao u snu. Evo sada ovde, dakle, vratio sam se nedavno u ovu sjajnu instituciju Narodne biblioteke da tu budem zaposlen, da budem upravnik od načelnik odeljenja i eto sada tako hvatamo nekako priključak sa današnjim vremenom i sa najvažnijim lokacijama mog Beograda.